samo priča o tome kako Beograd, da kažem, u tom servisnom nivou funkcioniše, pokazat će i naša sledeća akcija koju uz pomoć dobre volje i Bogu hvala dobrog zdravstvenog stanja naše koleginice Ivane Vučićević radimo svi zajedno i onako širom otvorenih očiju gledamo tu akciju. Njenu trudnoću, njenu ličnu, porodičnu priču pratimo ovako i medijski, ona nam je to dozvolila, a lekari su vrlo zadovoljni što se na jedan takav, vrlo živ i praktično kao da ste u reality show način prati sve ono što ona radi, kako treba jedna trudnoća da teče, koje sve kontrole, preglede, tablete ili ne znam kakve dodatke ishrani treba trudnica da sebi priušti u tim prvom tromesečju, a onda i dalje. Dakle, prate ona i Aleksandar Simić u svom jutarnjem programu subotom i nedeljom. A mi ćemo se petkom potruditi da vam te najvažnije stvari najavljujemo i da vam makar deo tih priča štrpnemo, što se kaže za emisiju Beograd je dobar dan. Jedna od prvih priča koja je izazvala veliku vašu pažnju snimljena je u Institutu za majku i dete. Ivana Vučićević na prvom pregledu, na prvoj kontroli. Gledamo sad a vi obratite pažnju na sutrašnji jutarnji program u kome se sve ovo nastavlja. Nije baš lako u petom mesecu baš tako izaći iz kola ili ući voditi, ali to je neko od sledećih tema o kojoj ćemo pričati, ali mi smo vam obećali da ćemo krenuti korak ranije. Krenut ćemo od toga na koji način da planiramo svoju porodicu. E sad, ne znam da li ste znali, nalazimo se inače na Novom Beogradu, kod Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije, da upravo institut ima prvi od centara za planiranje porodice. E sad, na ovaj način pokušavamo da vam negde stavimo do znanja da možete da pre svega potražite savet stručnjaka, da pre nego što razmišljate o svojoj porodici, pre nego što uopšte započete svoj seksualni život, možete doći ovde po veoma koristan savet. Dobro, sada smo ušli u institut, a sada ćemo da imamo gde se nalazi tačno centar za planiranje porodice. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Hteli smo da pitamo, ovde postoji centar za planiranje porodice, samo da nas uputite gde se nalazi i evo da li sad u popodnevnim satima radi? Radi ovde na prvi sprat. Na prvi sprat gore. Hvala vam puno. I evo nas konačno u centru za planiranje porodice. I sada ćemo vidjeti, s obzirom da već ima negde oko 15 časova, da li ima pacijenat ili ne, ali inače ovde kažu da od ranih jutarnjih sati, negde već oko 9, zaista bude puno, puno pacijenata. Svih oni koji dolaze po savet baš ovde. Evo za koji trenutak ćemo vidjeti i pokucati na vrata ambulante 1, da vidimo koga ćemo doktora sve. Da. Dobar dan. Dobar dan. Nema pacijenata, pa ćemo mi malo da vam upadnemo, ali da vam razgovaramo. Baš lepo. Sad je pauza, pre podne smo radili više ginekološke poremeće kod devojčice i adolescentkinja, a sada čekamo mlade parove koji će doći da... I njima nekako odgovara sigurno popodnevni sat, jel da? Nekako čini mi se da je to idealno vreme, jel da? Mi pokušavamo da ih izdvojimo u vremenu. Tako da u onom periodu kada dolaze mladi parovi ne moraju da razmišljaju da će ih slučajno neko videti, mogu da budu potpuno opušteni, da imaju mnogo više vremena nego u prepodnevnim satima, da prosto razgovaramo o svim njihovim dilemama i problemima i da im pomognemo i da vole i da prosto imaju jedan zadovoljavajući seks. Sve se odvija ovde, jel da? U samoj ordinaciji? Uglavnom da. Imamo još jednu ordinaciju, postoje i drugi prostori gde takođe možemo možda u manje formalnoj atmosferi sa njima da razgovaramo. Ko se više pojavljaju ovde? Koliko su informisani? Kada oni saznaju da postoji centar ovde i da zaista imaju pravu instituciju gde mogu da se obrate? Pa, kako da kažem, najčešće u stvari budu informisani kasno. Znači, obično dolaze već kada krenu sa seksualnom aktivnošću, čak u trećini slučajeva tu prođe i nekoliko godina od prvog seksualnog odnosa i svakako da više dolaze devojke, češće dolaze zbog problema nego zbog redovne kontrole ili zbog zahteva za kontracepcijom, ali svaki razlog je dobar. Jer ukoliko je povod izostanak menstruacije i strah od trudnoće, a da stvarno ona nije nastupila, onda treba iskoristiti tu priliku
i krenuti nekim drugim putem ka bezbednom seksu. E sad moram da se vratim na moje drugo stanje, jel da? Tu sam negde na koraku do petog meseca. Ono što mene tu interesuje jeste da li ja mogu kod vas da dođem da se posavetujem oko svih onih stvari koje negde me brinu tokom same trudnoće i od tih nekih testova, ali i od toga da recimo koristim određene sastojke, vitamine ili folnu kiselinu koja je dosta prisutna. Svakako. Upravo u Republičkom centru za planiranje porodice brinemo o reproduktivnom zdravlju tokom čitavog generativnog perioda žene, što znači da pokušavamo da joj pomognemo da očuva svoju plodnost do vremena kada bude želela da postane majkom, da to uradi efikasnom kontracepcijom, da se na adekvatan način pripremi za trudnoću, što danas apsolutno podrazumeva primjenu folne kiseline u maloj dozi. Čak danas postoje preparati iz grupe kontraceptivnih tableta koji sadrže folnu kiselinu. Zbog čega je dobro? Eto, možda idemo da sada negde obavestimo gledalce zbog čega se sada savjetuje u svakoj trudnoći, čak i pre trudnoći da se koristi folna kiselina. Zapravo, zašto je ona dobra? Zbog čega? Evropsko udruženje za poremeće, razvojene poremeće i defekte nervne cevi kod beba je uz mnogo drugih udruženja koja su se priključili toj akciji je pokrenula veliku inicijativu baš zato što je niz istraživanja nedvosmisleno pokazao da primjena folne kiseline u maloj dozi od 400 mikrograma dnevno mjesec dana pre začeća i prva tri mjeseca trudnoće može da spreči nastanak poremećaja u razvoju nervne cevi kod novorođenčeta za 70-80%. Ovog vikenda Ivana Vučićević u Vodiču za trudnoću razgovaraće sa trudnicama koje su odlučile da se za porođaj pripreme vežbanjem. Biće zanimljivo, kaže da su preslatke, da je imala takvu priliku da se usretne one žene koje tek treba da postanu majke, dakle nemaju to iskustvo, Ivana čeka drugo dete, tako da će biti u poziciji iskusnijeg kada bude pitala. Budite za vikend uz jutarnji program Studija B.